Cilj konkursa je da se izabere kvalitetno urbanističko-arhitektonsko rešenje centra novog dela Priboja sa idejnim rešenjem gradskog trga koje će unaprediti postojeći prostor u prepoznatljiv deo naselja. Na konkursu su pristigla 22 rada i svi su ispunili zadati cilj. To je u stvari prostorni koncept, funkcija samog trga, održivost, pristupačnost i naravno sama ta, da kažem, ekspresija. U ovom poslu partner opštine Priboj je Inženjerska komora Srbije. Iz komore ističu da su zadovoljni prispelim radovima i da je konkurs Priboja inicirao slične poteze za uređenje gradskih sredina širom Srbije. Ja sam kao predsednica Inženjerske komore izuzetno zadovoljna jer je komora stala iz ovakvog projekta u smislu da i pomogne opštini Priboj, a i to je negde, da kažem, i funkcija komore da sa svojim kapacitetima, sa svojom organizacijom pomognu promovisanju ovog konkursa. Dugo se čekalo na uređenje budućeg gradskog trga i ovo će biti još jedan kapitalni projekat za opštinu Priboj. Kao predsednik opštine sam kriv što je ovoliko godina taj trg i ruglo grada bilo tu, ali smo uvek se opredeljivali da suština ekonomija bude i zaštita ljudi ispred estetike. Ponuđena i odabrana rešenja po konkursu biće samo polazna osnova za buduće uređenje centra Novog Priboja. Početak radova, a time i uklanjanje postojećih tezgi i kioska sa budućeg gradskog trga planiraju se za narednu godinu. Namera je da se urade i fasade, kad se sve to završi, Novi Priboj će stvarno, on je inače prelep grad, ali sa i fasadama i sa novim trgom, to će biti jedan sigurno najlepši gradova u Srbiji. Nakon stručnog sagledavanja ponuđenih rešenja, komisija će uskoro proglasiti najbolje, a njihova rešenja će u narednom periodu moći da vide ne samo građani Priboja, već i Srbije. A kompletne radove će imati mogućnost da vide kako na sajtovima, tako u katalozima i na organizovanim izložbama. Prva planirana organizovana izložba će biti u Priboju u toku letnjih meseci ili početkom jeseni. Na konkursu će biti nagrađena tri prva rada i otkupljena još najmanje dva predloga. Pobedničko rešenje biće nagrađeno sa 480.000 dinara.